Kako to misliš, Vesna Dedić, pisac? Ovo je jedan od mnogo komentara. I ovih dana u novinama je bilo kao pesma Ane Bekudeničija, inspiracija Vesni za novi roman, pa je bilo tu i nekih negativnih komentara po principu kakva je inspiracija, takva je književnost i tako dalje. A ja često kažem da ja sam pisac savremenih ljubavnih romana. Ja ne mogu da kažem da je dvoje mladih zaljubljenih došlo u Skadarlo i da su slušali Čajkovskog i da su se smuvali uz Čajkovskog ili da su otišli na splav i smuvali se slušajući Mozarta. Sa voditeljkom smo došli baš u Skadarliju u dva Jelena gde se odigrava radnja jednog od njenih romana. Osim Bekutine pesme, mesto u Vesninim knjigama našli su i hitovi Saše Matića, Adila, Aca Pejovića i ona smatra da je to sasvim normalno, jer ne može inspiraciju za sve svoje romane da crpi iz sopstvenog života, već inspirišu i lične priče gostiju njene emisije Balkanskom ulicom. Prvi roman svaki čovjek može da napiše i one koje polupisme može da napiše na osnovu svog života, svojih nekih iskustava, emocija. Sve drugo stvar je zanata. I sama Vesna je u svojim studentskim danima pokušavala da piše pesme za muzičare, jer je čula da se to dobro plaća, ali bez uspeha. Sa druge strane, veruje da je njena mnogo uspešnija koleginica Marina Tucaković neće zameriti što je njene pesme ubacila u svoje romane. Marina Tucaković je autor mnogih od tih pesama i Marina Tucaković je jedan veliki pesnik, ona nije tekstopisac, ona je zaista pesnik. Najčešći komentari koje Vesna čuje na promocijama svojih knjiga, koje održava čak i u inostranstvu gde žive naši ljudi, je da su žene uglavnom iznenađene da dobro piše i da joj sve od reda priznaju da plaču uz njene romane. U sve moje romane, nekad od prve strane, nekad od sredine, ali na kraju pod obavezno se plače. Ja zaista sam beskrajno ponosna što i na mojim promocijama i na fejsu ujutru kad se probudim pročitam ili na mailu, cijele noći nisam mogla da zaspim i dočekala sam jutro uplakana. Ili kad se šale na moj račun i kao sledeći put uz roman moraš da prodaješ i ove papirne maramice. Vesna nema vremena za šale jer trenutno radi na osmom romanu, čije objavljivanje planira na leto. Nisam ja Vesna Dedić-Milović, pa svaka tri meseca nova knjiga, nisam ti ja taj talenat. Pa dobro, svako ima talent za nešto. Ja svake godine mogu da napišem jednu knjigu, to je moj kapacitet, dao mi Bog talenat, dao mi Bog možda i ljubav čitalaca i to je. Vesnin prvi roman je prodat u više od 100.000 primeraka, pa veruje da je ljubav čitalaca ni u buduće neće napuštati. Za Mondo TV, Marija Atanasković.